bila i prema tebi. Brate, ja tu ne mogu da ti opišem koliko. Ja nisam zaslužila da ona mene sad, bez obzira što je ona sad srećna, zaljubljena, da ti mene gaziš, da ti koristiš informacije. Pritom, evo Marko što je rekao sad ova za Anđela. Ona je bila tu kad su meni to ljudi pisali i sve to. Ti sad ćutiš jer tebi to ne odgovara. Njoj odgovara da sada mene gazi. Ja to kad ljudima kažem, ljudi, znaš ono, evo onda se ukurvim ovako ko danas i ćutim. Jer mi, brate, muka. Ispada da sam sad, mislim, boli me kurac kako ispada. Ali neću da mi se neko sladi. To je najmanje bitno. Najmanje mi je bitno. Znaš šta mi je bitno? Da izađem, brate, odavde, da ne pokleknem. I da uzem, brate, svoj honorar i da odem i da ispravim neke stvari zbog sebe u svom životu. Uzmi svoje pare i idi kući, nema da ih izgubiš slučajno zbog nečega. Oni prave rangiraju tamo, oni pričaju o ovome i tome. Mestima pričaju, evo ja ti kažem. To meni je bolesno. Druže, reality tek sad počinje. Zato što Matora je ona gledala prošle sezone gdje su se ljudi tu razvodili, ona ti je sad već gotovo u glavi ima. Gotovo ja ću biti u finalu, to možda bude prva, drugo. To je ona je već to videla. Ja sam bila ubeđena da ta devojka, posle svih mojih veze gdje sam se ja trudila, ja bila. To je toliko ono, fazonu mrte, ova mala odlepila za tobom, volite. Pa meni Ivan spašava u hotelu. Kad je ono lomila, ja sam bila u fazonu napolju kombinacije, ja prvi dan kontaktirala odmah dve ribe. Kad je došla kod mene, kad sam je videla onako, kad mi ispričala neke stvari, kad je stala ispred majke, pa kakav ja to sad smrad da budem. I tako vremenom sve sitno po sitno krug se pravi. Kapiram te. A pravo ti kažem, tu sam ja kriva, brate, ja sam labilna, razumeš za te stvari, meni malo daš ljubavi. Ali isto kad je počelo sve, kad se otkrila ta prepiska, kada je bila ona Matea i tako, i svi su ljudi napolju, mislim, tu jesu u pravu. Tebe su svi ovdje vukli na stranu da se ne pomiriš s njom. Možda bi se ti čak pomirila. Grozno je da se pomiriš, ali grozno je i toliko mešanje ljudi. Možda ste tu trebali da rešite neke stvari i da se skroz onda ona počela da njoj je inat proradio, što nju kao svi napadaju. A s druge strane, njoj to je odgovara. Bilo je teško što napadaju. Mislim, bilo je. Sad je više niko ne napada. Sad je, ej, super, baš ste to par. Da, bre. Imate podršku napada. To ide, to znaš u realitu. Da, druže, ali ja, mene bolim. Menja se, neka ide, ali meni je u glavi ono što si pre 15 dana meni tu sada, razumeš, i sad i dođeš, još mi se nakačiš, vratila se sa suđenja i sad meni kao tu. Ja nju znam ko zlu paru. Ja nju znam. Nije to problem. Boli me uvo. Proći je ovo svega. Boli me kurac. Meni će to da prođe. Jedan dan ću da se probudim. Boli me uvo. Ali sve to. I ti sad mene, znaš, kao gledaš, kao likuješ mi, smeješ mi se, kao duvaj ga. Kao boli me kurac za tebe, bre. Daj, iskoristi. A kukala da znam se, kažeš, da se ubiće se što. Iskoristila sam te, budalo je. Da, odvratno. Beži, brema. Pusti me te poče. Ali to je namerno uradila nakon što je shvatila. A da ti kažem, drago mi je, ja sam se u jednom trenutku, ja sam se lomila, ja sam bežala, ja sam išla. Znači, jedan dan mi razum kaže ovako, jedan dan srce ovako. Tu sam na tim delu.